danas, Dijana, za sve ove navijače i za tebe ovde, ako ostaneš do kraja, pokazujem dupe. Kako ti je ono fan? Šta tebe boli kurac, kako je meni Zorica Brusnik familija? Šta sam rekao? Šta da mene boli kurac? Ne, šta sam malo pre rekao? Nema kašnje. Tako je, nema kašnje. To zapamti, Zoricu Brusnik ostaje meni. Dobro, nema ga, brate. Alo. Zašto na vašem grbu imate crvenu zvezdu? Ne. Pa zato što nas volite. Jesi, mali! E, ajde, požurim, stećemo sve, žurim, moram da idem, brate. Partizani futbaler zvezde. Partizana, ljubavi, to najbolji futbaler, vidi, za njega je Mbappe Mbaba. Šta raskidaš? Koga raskidaš? Ti raskidaš. To ti je novi ugovor sa mnom, potpisuj. Na tako tankom papiriću. Moli te, kurac, potpis. Dobro. Eto, viš kako si ti, kreten. Futbal okuplja dve vrste ljudi. One koji imaju ženu i one koji nemaju ni devojku. Koja si ti grupa? Skuzi? Šta? Ćao. Reci, definitivno je kraj. Definitivno je kraj, brate. Ali reci, glasnije definitivno. Definitivno je kraj! E, to, brate. Žena ti je kurva, brate. Dosadan mi je futbol. Ne gledam to više od 92. godine. Dosadno. Od kako je Maradona napustio Napoli, ja više to ne gledam. Svetska kinematografija na jednom mestu. Prolog.rs